Do pre nekoliko godina farme nojeva bile su na listi najunosnijih biznisa, te su te ptice trkačice počele da se uzgajaju i na brojnim gazdinstvima i salašima po Srbiji. Posao je unosan i dalje, ali zbog nedostatka zakonske regulative, propisa za izgradnju klanica, ali i tržišta, uzgoj nojeva u našoj zemlji lagano zamire. Jedan od retkih farmera koji se već 20 godina Don Kihotovski bori protiv svih nedaća koje su zadesile tu proizvodnju, Radivoj Olčan iz Zrenjanina, kaže da su ga upornost i strpljivost održali u tom poslu. Ja sam pobedio. Ja sam ostao. Mnogi su, svi su odustali, većina. Ja neću da kažem, ali skromno, malte ne monopolista, jer ovde ja jedino postojim i na sajtu i šta ja znam, i ja to volim i to radim i ja sam stavio svoj sajt, a vidim nema nigde ni jednog sajta o farmi nojeva. Nije o farm. Ovo je neka uzgajivačnica i to je nešto malo, što sam ja mislio, to je druga priča. A ostao sam na tome, ali ostao sam to što sam hteo da radim i dan danas to radim. A ovaj vredni banatski domaćin je oduvek voleo izazove i nikada nije želeo da se bavi poslovima u kojima su se drugi već oprobali. Hteo je da započne jedinstvenu proizvodnju na našem podneblju, što je uzgoj nojeva početkom 2000-ih i bio. Nojarstvo u Srbiji se javlja negde u prošlom veku, 98. godine, pre bombardovanja. I onda je to stalo i onda 2002. i 2001. dolaze prvi nojevi ovde u Banatu, neki Izraelac je donao tamo neke silne nojeve i međutim i on je tamo napravio biznis kao što je kod nas Srba i u Srbiji normalno, ako te ne prevarim, ništa nisam uradio. Prodali nam tamo ovi drugi ograde, žice i tamo vavo, ovaj prodao nojeve, napravio ugovore, obezbedio kao i klanicu, kobojagi i šta ja znam i na kraju pokupio pare, prodao nojeve i otišao za Englesku i doviđenja. I mi ostali ovde opet na milost i nemilost. E, onda kreće ta Golgota. A Golgota je, kako nam je rekao Rajko, kako ga svi odmila zovu, počela kada su ih strani partneri država ostavili na vetrometini da se snalaze sami sa tek izgrađenim farmama i bez sigurnog plasmana. Iako se mit o zabijanju glave u pesak uglavnom vezuje za nojeve, čini se da je to ovoga puta učinila država, kaže naš sagovornik. Gajenje nojeva u našoj zemlji, uprkos ogromnom potencijalu koji ima, još uvijek nije prepoznato kao masovna proizvodnja, te spada u takozvanu ekstremnu proizvodnju za koju je potrebno iskustvo. I sve dok bude bilo tako, neće se ni moći proizvesti relevantne količine nojevog mesa i jaja, smatra Radivoj, jer će se, zbog potencijalnih rizika, poljoprivrednici nerado odlučivati za tu proizvodnju. To nije sprečilo ovog banatskog ljubitelja životinja da 2003. godine kupi nekoliko parova nojeva koji su stigli iz Francuske i osnuje odgajivačnicu tih dugonogih ptica koja se nalazi na kilometar od centra Zrenjanina u ataru kod Fazanske šume. Za 19 godina Rajkovom farmom prodefilovali su mnogi nojevi i nojke, danas ih je 16, a Juliška koju je kupio prvu i danas se ponosno šepuri sa lašom. Ona je izuzetno otporna na sve. Šta ona može u pustinji da nađe ta ptica? Ona jede, kad nađe nešto jede, najede se i doviđenja. I tri dana da li će naći ili neće daći. Noj vari hranu 40 sati. On kad se jednom najede, on može da bude 40, malte ne, 30-40 sati da bude miran. Opstaje već toliko godina. Ona nalazi sebi tamo hranu. A šta ovde pronalazi? Ovde dobije na tacnu. Dobije lucerku, dobije kukuruz, dobije tritikale, dobije ovas, dobije malo vitamina, no jede samo što je prirodna hrana, bez ikakvih aditiva. Upravo to je i zato je njihovo meso jako zdravo. Kako objašnjava naš sagovornik, ženke nose jaje u proleće i na jesen. Svaki drugi dan po jedno jaje, a u prirodnim uslovima to je oko 6-7 jaja godišnje. Na farmi Nojka ima drugačije uslove, budući da joj čovek krade jaja da bi stavio u inkubator u kojem ostaju 42 dana. U nedostatku jaja, ženka Noja nema na čemu da leži, te za godinu dana može da snese i do 60 jaja. Na Rajkovoj farmi taj broj je znatno veći. 200-300 jaja, 150, zavisi od godine kako je, šta ja znam, koliko imam Nojki, da li mi se nešto desi, da li ima tu i ovih šakala, pojeli su mi šakali prošle godine,
najbolji par zaklali ili kerovi, otko znam, pojma nemam je. I onda sam morao da obezbedim sa to sve sa kamerama i tako dalje i da vidim bar. Ali kad je dobra prilika, 50 pilića, 50-60 pilića mogu da napravim godišnje. U jedno nojevo jaje, pojašnjava nam vlasnik ove farme, može da stane 25 do 30 kokoši. 24 puta je teže, a sa samo jednim može da se nahrani 15 ljudi. Ovo najveće jaje na planeti posebno je aktuelno uoči Vaskrsa, kada Rajko ima i najviše poručbina. Nojevo jaje je tvrđe i od dijamanta, ni noj koji teži do 150 kg ne može da ga razbije. Rajko ih trenutno prodaje po ceni od 3.500 dinara. Ljuska je 2.000 dinara, dok je cena desetodnevnog pileta 140 evra. Veliko je i interesovanje dizajnerki luksuznih venčanica za nojevim perjem. Nojevo perje je izuzetno skupo. Venčanica od nojevog perja, venčanica, košta 15.000 evra. Na naše pitanje da li je uzgoj nojeva dobra poslovna prilika ili pak loša investicija, ovaj banatski domaćin odgovara. Jedan bik, da bi se uhranio, treba mu tonu, tonu i pol zrnaste hrane. Jedno tele treba 400-500 evra na današnji dan. I treba mu ta hrana i na kraju prodaš ga za 200 evra, dobiješ zaradu 200 evra. Držao sam ja i bikove, moj otac je držao, ja sam seljačko dete, nisam ja pulger neki. Ja sam radio sve, imam i sad zemlju. Nije to nešto, to je čisto zbog farme. Jedan noj, jedan bik pojede kao 7 nojeva. Jedan noj kad se zakolje, od godinu dana ima 120 kila, 100, 120, 130, kako koji. U 12 do 14 mjeseci, merio sam, dok sam radio to, pojede otprilike 100 evra. I neka košta sad, kako košta 200, znači 240 evra. Kad ga prodaš imaš 500 evra. Ne treba ti štala, ne treba ti pojelice, ne treba ti ništa, treba ti i koliko pojede hrane. 7 nojeva, 8 tih pojedu kao jedan bik. Ako se tome doda i podatak da se kilogram nojevine na inostranom tržištu prodaje po ceni od 50 do 250, a da je nojeva koža između 200 i 280 evra, jasna je računica. Sve su to pozitivne strane bavljanja tim poslom, kaže Radivoj, ali sve dok ih budu kočili propisi koji su godinama samo u pripremi, nikako da budu i usvojeni, ta stočarska grana neće imati perspektivu u našoj zemlji. Važno je, dodaje on, i saradnja sa stranim partnerima koji bi ponudili biznis plan, uložili novac, ali bili dodatna spona kad je reč o izvozu i plasmanu robe na strana tržišta. Ali u iščekivanju realizacije svih neophodnih preduslova, Rajko će uživati u penzionerskim danima sa dragim prijateljima i voditi računa da njegove trometarske ptice trkačice ne probiju salašarsku ogradu, jer bi na putevima u gradu u trku prekoračile dozvoljene brzine. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.